Та джава навіть ще мерзі. Смирення. То є оно, що всіма фалить. Нема смирення в овому світу. Зато има беса оволіко. А знаєте, що су бесові? Бесові су демони. Pa kaže za ljude koji su obuzeti đavolom, beso mučenici, da su pod mučeništvom i napastovanjem demona, demonskih sila, bes. Zato vi žene kad krenete da besnite po kući, setite se toga, da radite samo ono što je đavolu drago. Ne mora čovjek da ima, da ima demona u sebi i đavola da bi on pljuvo redom i gazio. Može da bude dovoljno da je bude slab i da mu dozvoli da on njemu šapuće. Pazite, ja ako nekome kažem da uradi nešto loše, nisam ja ništa uradio, on je uradio, on je taj koji je izabro. Ja sam taj koji je izabro da li ću to uraditi ili neću. I tako puštamo đavola u sebe. U svoje misli, u svoj život, u svoj dom. I razaramo ga svojim besom, svojom ljutnjom. Ajde probaj u tom trenutku kada si besan na nekoga da ga zagrliš. Ne možeš. Probaj da ga poljubiš, ne možeš. Ajde se pomoli u tom trenutku kada si besan. Ne možeš. Ne ide jedno sa drugim. Ne ide jedno sa drugim. E tada se, draga braći i sestre, pokazuje smirenje. U tom trenutku besa, u tom trenutku tog ludila. Koliko čovjek brzo, ajde pao si. U redu je, svi padamo. Nije to ništa strašno. Uf, iznervirao me neko, sad bi ga zgromio. Bude mi krivo posla, ali ja nastavljam dalje da besnim. I tako iz časa u čas, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, ja postanem rob besa i bes postane hronična. I onda polako ljudi odstupaju tebe. Ne žele da budu pored uragana. Ko bre želi da bude pored uragana? Koji sve jede pred sobom i kojem je uvek svako drugi kriv. Druže, nemaš smirenja, opterećuje me, guši me, pomeri se. E tu se pokazuje naša vera, tu se pokazuje naše smirenje. I to mora da se jača, to je dobro. Kada to saznate, to morate da jačate.